Howard Phillips Lovecraft je pisac 20. veka poznat po romanima iz žanra fantastike, naučne fantastike, a najpoznatiji je po svojim romanima iz horor žanra. U svojim romanima je često pisao o čudovištima kao što su Cthulhu, pa dobro, ovo i nisu bila baš čudovišta, više su bili bogovi i polubogovi. A iznad svih ovih bogova i čudovišta nalazi se stvorenje koje je iznad vremena i prostora, u centru beskonačnosti. Vidite, strašna stvar u vezi sa ovim stvorenjem jeste da je ono realnost. I svaki entitet koji je ispod njega, bez obzira koliko je moćan ili slabašan, je jednostavno produkt njegovog sna. A ako bi se kojim slučajem probudilo, sve što je stvoreno bi nestalo. Njegovo ime je Azatoth. Zdravo internete, dobrodošli na kanal Balkan Theorizer. U ovom videu ćemo se baviti sa još jednom od teorija zavere. Ako bih vam rekao da je ovaj svet koji zovemo stvarnim samo san, kako biste mi dokazali da grešim? Kako biste mi dokazali da je bez sumnje stvaran svet, a da nije samo produkt našeg stvarnog tela koje spava u nekom drugom univerzumu, a život i svet koji se nalazi u tom drugom univerzumu nije stvaran svet? Kako biste mi dokazali da sve ovo nije samo jedan ogroman san nekog drugog bića? Možda biste mi rekli, pa dobro, možemo da dodirujemo stvari, da osjetimo njihovu površinu, pa mora da je sve stvarno. Ako podignemo jabuku, osjetit ćemo je, moći ćemo da je pojedemo, pa mora da je stvarno. Ali sve to možete da radite u snu. Ako podignete jabuku u snu, ili ako ste možda kao ja, pa sanjate da ste u nekoj RPG igrici, i ako podignete mač, isto imat ćete potpun osjećaj dodira. I površina tog mača vam se u snu čini potpuno stvarna, baš kao i u ovom takozvanom stvarnom svetu. Ali onda možda možete da mi kažete da možete da komunicirate sa drugim ljudima, da mislite i da razmišljate, a da ste pritom i svesni vaših odluka. O, dobro, ovo je već bolje. Ali da li ste čuli za lucidne snove? Ukratko, ako niste čuli i ako ne znate šta su, lucidan san ili takozvani svesni san je san koji sanjaru omogućava potpunu ili određenu kontrolu nad snom. Pa tako u jednom ovakvom snu mi smo sposobni za kritičko razmišljanje i možemo da svesno odlučujemo gde ćemo da idemo i šta ćemo da radimo. A onda biste mi možda rekli, pa dobro, ali imamo naučnike koji su radili na hiljade i hiljade testova tokom godina, koji su testirali ovaj svet oko nas i došli do serije pravila i zakona kako se ovaj svet ponaša. I prilikom ovih istraživanja došli su do zaključka kako on funkcioniše. Tako da mi znamo da je svet sastavljen od atoma, elektrona, molekula i tako dalje. I da je sve ovo samo san, sigurno ne bi trajao godinama. Tačnije milionima godina, da budemo precizniji. Sada već možemo da kažemo da smo postigli nešto. Ali opet i ovo ne može da bude validan dokaz da nismo u snu. Svako od nas sanja, a veoma često radnja sna u kome se nalazimo se nalazi u potpuno drugačijem svetu. U svetu gde, ako možemo reći, zakoni fizike funkcionišu na potpuno drugačiji način od našeg sveta. Gde društvo funkcioniše potpuno drugačije. I ljudi i društvo u ovom svetu funkcionišu i žive po tim zakonima i pravilima koji tamo važe. Iako biste ih pitali da vam dokažu da je njihov svet stvaran, verovatno bi pokušali da dokažu na sličan način. Kao što vidite, dokazivanje da ovaj svet nije samo san može da bude teško. Verovatno je da ipak nije samo san, ali je nemoguće dokazati, zato što skoro svi zakoni i tome slično su stvoreni od strane čoveka, pa čak i zakoni fizike su ništa drugo do zaključaka o tome kako stvari funkcionišu pri datim uslovima i
tako dalje. Pa tako, na primjer, sunce ne izlazi zato što je 6 ujutro, već jednostavno izlazi. A vreme je tu stvoreno kao mera da bismo znali kada će se događaj ponoviti. I kao rezultat toga, naše posmatranje o ovom svetu, odnosno o ovom univerzumu, može biti pogrešno. Zapravo je moguće da je sve ovo samo san. Pa da vas pitam ponovo, da li mi možete dokazati da ovaj život nije san? Naš ili nekog drugog bića? I kako biste mi to dokazali? Na prvi pogled ovo deluje sve nebulozno, ali ako zastanete i razmislite malo, moguće je da ćete doći do zaključka da je ovo ipak samo san. U jednom od narednih videa govorit ću o tome da li je ovaj svet video igra i da li se nalazimo u Matrixu. Citirat ću jedno od najvećih umova današnjice, a jedan od njih je Elon Musk. A do tada započnimo dilemu o ovoj teoriji u komentarima ispod. Ne zaboravite ako vam se svideo video da ostavite subscribe i like. Vidimo se u jednom od narednih videa, a do tada, pozdrav!